Kenan Aljukić, 23 godine, Lukavac, Bosna i Hercegovina. Strah me da te sanjam, Dželan Lončarević, prva pesma. Kenanov brat je ovde pored. Online ili živa audici? Živa. Živa, da. Ima šanse neke. Ovi online. Propas. E, da vidim, možda Kenan to bi spremio bolje. Ja se bojim neče. Ne. Par noćas nemoj nigde daleko. Ovo je odlično. E, da sam onda rekao to. Kad bi tad bilo sad, da mi Bog da šansu tu, pa da vidim s neba poruku. Đorđe David, ono da. Ne bi svanuo dan, što na dobro ne sluti, dan zbog kog ne vredi ustati. Nekad me strah da te zove, jer znam da nećeš me čuti. Nemam ja godine tvoje, da me tuga ne zna ubiti. Ovaj zna. Nekad me strah. Kenan se bavi pevanjem. Amaterski. Da. Ima lepu boju glasa, visoko može. Da. E, ko je pobedio 2014. Kako? Mirza Selimović. Znaš ti mi kaži to? Mirza Selimović, ja. Bravo! Kako zove pesma? Sto kafana. Sto kafana! I daj još malo glasova. Rekla je voli me ili me drugom daj, na tuđi parfem kad zamiriše. Rekla je ženi me, imam osjećaj, da ću iz srca da te izbriše. Ne vrijedi ludo me dva puta reći, rekla je što je imala. Pošla je drugo me ka novoj sreći, a ja... Pet! Sto kafana, a nijedna da mi dušu ugrije. Sto svirača. Odličan! Značiš rukama, pazi, cedi suvu drenovinu iz ruku. Jel veća frka tebi ili njemu? Mislim da je meni. Koliko imaš godina? 20. A ti si mlađi. Jest. A ni jedna da mi dušu ugrije. A ni jedan da me pjesmom. Jeste. Jeste. E pa ti sad nama pomozi da shvatimo šta se ovo dogodilo. Dakle, dolaziš, ko si, šta si? Zovem se Kenan Aljukić, dolazim iz Lukavca, iz Bosne i Hercegovine i pod velikim sam uzbuđenjem. I treba da budeš. Hvala ti za sve ovo, hvala ti za svaki glas. Evo, hvala, samo hvala, jedan. Hvala. Ajde, predstavi se sada i lepo kaži ime i prezime. Lepo ime. Samo uspori. Isto mislim. Kenan. Tako je. Aljukić. I dolazim iz Lukavca. Ovako je malo bolje. Yes. Da, pa znaš kako si rekao? Zovem se Kenan Aljukić. Kako se zoveš, brate? Koliko imaš godina? 22, jel? 23. 3. Da. Bio na audiciji u Tuzli, ili tako? Tako je. Pod brojem 65. 60, tako je. E, tako je. Odlično, odlično. E, sada vidimo ovako. Imaš 7 glasov. Nisi dobio glas od Ane Bekute. Ana, i si prvom onom
kandidatu dala glas? Jesam. Jesi, da. Znači, on ti se svidio, ovaj nije. Opet si se uhvatio za tog prvog, pa puče. I drugom i trećom. Taj prvi koji je kod Cece. Tako je. Josip. Da. A znaš šta, ovaj dečko je počeo malo traljavo. Dobro. Ali što je odmisalo takmičenje, sve je bio bolji i bolji. Mnogo si vikao, nije to za moj ukus. Ali videla sam da imaš 5 glasova. Borio si se, to je svakako pohvalno. 5, onda je Bosanac negde u samom finišu dodao 6. Tako da sam smatrala da je suvišno da imaš 8. Da, 7 glasova ima, da. 7 ima, i fenomenalno. Ne, suviše da ima 8, ona mu nije dala, znači 7, to je okej. Mislim da je to bilo za 5 večeras. Ma bilo je za svih 8. Mogu ja da kažem par stvari? Šta kaže Viki? Ja kažem da je bilo za svih 8. Jeste, za 10 je bilo. I za 10 je bilo. Meni se sviđa tvoja boja, ta zvonkost u glasu, imaš sjajne visine i što kaže Bekuta, slažem se, ušao si prepadnuto u pesmu. I što je više vremena promicalo, ti si bio sve stabilniji, sve bolji, sve sigurniji. Eto, meni se jako sviđaš i od srca sam ti dala glas. Hvala vam, Viki, hvala. Šta kaže Bosanac? Njegova boja, odnosno visine, te koje je on, taj jedan lirski tenor koji gore... Harimate Hari. Tako je, tako je. Čak i Dženan je tu, samo da si malo toplije, to ćeš uraditi sa nekim. Meni se dopada tvoja muzikalnost. E sad, ima tu dosta nekih stvari, ali obzirom da si prvi put, da si došao, što kaže, ono, iz nebuha, ti si fenomenalan u svakom slučaju. Čestitam ti na jednoj lijepoj prezentaciji muzike i pjesme. Bravo. Šta kaže Mili? Pa znaš šta, Kenane, ti si tamo gdje je najteže, najsigurniji. Znači, kad odeš u visine, to se otvara i tačno postoji jedan kontingent pesama koje ti možeš u ovom šovu da pevaš, a koji jako su retke da ih neko otpeva stvarno dobro. I mislim da ti stvarno možeš daleko dogurati, treba imidž poraditi, energije, moraš da se ispraviš. Znaš, stalno si pogrbljen. Ali nemoj da obaziraš pažnju na zlobu. Ne, znate šta? Posto si samo okreni pozitivnom. I ti si ovo što si pokazao stvarno pozitivno. Dešava se ovi koji slabo pevaju, onda mi o njima komentarišemo, a kad neko dobije 7 glasa, Sneška, šta ti kažeš? Hvala, Sneška. Ja sam ti u drugoj pesmi verovala, bravo. Hvala vam. Bravo. Džole. Dobro, Kenane, veliki izbor. Ti si neko ko je baziran na narodnoj muzici, na pop muzici. Šta je ono što je tvoj repertoar? Nisam vas baš najbolje čuo. Da li se baziraš na narodnoj muzici, da li se baziraš na popu, šta je tvoje? Više pop. Više pop. On je pop. Vidi ovako, ljudi kao ti su najveće svetske zvezde, kao što su pevači grupe Foreigner, Journey, Zeppelin. To su te visine koje su im lako išle. I ti si, što se mene lično tiče, biser. U odnosu na to, koga budeš odabrao, tim putem ćeš ići, ali mislim svaki mentor koji te bude dobio, za koga god da se odlučiš, dobije biser. Dobro. Viki, da čujemo Maru, pa da prokomentarišemo ti ja. Maru, izvoli. A ja? Viki, pa da čujemo Maru. Ti si poslednja. Pa mislim, komentarišemo pre odabira, jel? Da. Da. Ono čega treba da budeš svestan i na čemu treba da radiš je da pomeraš svoje granice. Dakle, ovo što si impresionirao, ovaj žiri sada, u zavisnosti koga odabereš i kojim putem ćete ići, nas je jako teško impresionirati. Iz kruga u krug, pogotovo kruga ima mnogo. Činiti se ima 7-8, druže, to traje... Kao večnost. Krugova, pardon, to traje čitava večnost. Tako da, samo pažljivo, mudro biraj, to je to. Viki, hvala. Pa vidi, njegov potencijal... Ja, recimo, barem čujem veliki potencijal u njemu i ono što sam rekla da zaslužuje sve glasove, to i dalje mislim. Da. Na audiciji ja ga pitam koga bi birao, on kaže Anu Bekutu. Dobro. Molim? Sad smislio. Šta sam? To si sad smislio. To naravno. To si sad smislio. Ih, kao ne znaš, ajde. Pa sad ispada... Savet. Nisam te pitao, je li tako? Nisam. Od prilike. Aj, pa kaži da te nisam pitao. Ajde, slučajno. Pa da, pametan, mudar, mudar. Dobro, vidi, imaš 7 mogućnosti. E, moj Kenane, Aljukiću. 3, 4. Ajde, pucaj, pucaj.
Pa znam, pogrešit ćeš, ajde. Pogrešit ću 100%. Pa Đorđe Davdi je moj izbor. Tako je. Bravo. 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 Boga mi, nisi pogrešio. Nisi pogrešio. Evo ti ja kažem. Bravo. Nisi pogrešio. Radujem se, radujem se i mislim da ti imaš toliko veliku širinu da ti se bira repertoar. Što si se ugasio, Đorđe? Zato što sam ga dobio i možete samo da me mrzite. Nemoj da, nemoj da vi se gasiš. Vi sijajte za džabe, ja sam svoje pazario. Ćao. Ali moraš, ćao. Znači, ugasiš se, poupališ. Jel pristaješ da se ugasiš? Da, naravno. Tako. To. Greška velika. Dobro došao. Hvala. Bravo, bravo. Kenane, majstore. Velika greška. Velika greška. Bravo, velika. Možeš da ideš. Hvala, bravo, Kenane. Sramota. Pišemo, pamtimo, jedva čekamo te krugove kad vidimo da se ovako Đorđe prepoznaju kandidat i njegov mentor. Ek, da nam je više ovakvih situacija. Idemo za to brzo dalje. Nećemo ništa da kvarimo ni da menjamo. Ovo je taman kako treba.